Dobar dan. Pozdravlja vas Dživđan Vrabac. Nismo se dugo čuli, ali nastavljamo seriju pravljenja pizza testa, kao i njihovo pečenje i filovanje. Ovo ćemo nazvati pizza druga varijanta. Pravi se danas za danas. Pravi se, recimo, u jutarnjim časovima testo, dok testo odleži, odradi svoje narastanje i da je spremno za spravljanje pice za ručak. Sastojaka nam treba brašno, voda, radit ćemo ovog puta sa svežim kvascem, sol, maslinovo ulje. Evo ovako. Prvo sipamo pola litre hladne vode. Kvasca nam treba otprilike četvrtina ili 10 grama. Taj kvasac sveži u hladnoj vodi dobro rastvorimo. Baš ovako rukom kako radimo. Napominjem, hladna voda se koristi. U ovom slučaju sol, a to su 2 pune male kašikice, dodajemo odmah. Da se sol rastvori, pripremit ćemo varjaču. Sipamo maslinovo ulje. Dodajemo brašno. Dodat ćemo oko 350 grama brašna i to dobro razmutiti. Pokušavamo da razbijemo brašno koje je u grudvicama i da napravimo ovako tečno, baš kao što sada izgleda. Kad smo većinu brašna rastvoreno, dodajemo i ostatak brašna. Čitav kilogram. Sad ćemo početi da mesimo svojim rukama. Brašno se mesi na tvrdo. U ovom slučaju, koju god količinu odlučili da pravite testa za ovu tvrdoću, ako stavite 200 ml vode, ide 400 grama brašna. Nekako količinski, otprilike duplo više. Testo je tvrdo. Ostavit ćemo ga pola sata
da odmori. Poklapamo posudu na sobroj temperaturi pola sata. Posle nekih 35 minuta ponovo ćemo da premestimo testo. Ono je sad već postalo drugačije. Sad će ono biti glatko. Sad kad ste ga premesili, ostavit ćemo ga još 2 sata na sobnoj temperaturi. Poklopimo i vidimo se kasnije. Prošlo je 2 sata, testo se lepo podiglo i sada ćemo ovo testo premesiti, napraviti jufkice i veličine koliko smatramo da nam je potrebno za picu koju ćemo peći. Napravit ćemo recimo 4 jufke od ovoga. I opet ćemo to testo ostaviti da odmori. Uzet ćemo ovo jednu posudu. Stavit ćemo oštro brašno. I onda ćemo napraviti jufkicu koju će još odmarati. Bukvalno sa spoljne kao unutrašnje strane. Znači sa spoljne vučemo testo kao unutra. Da ostane vazduštasto. Poklopit ćemo i ostavit ćemo još da odleži ovako još nekih 40-45 minuta. I pravit ćemo i filovati picu. Posle neke 45 minuta, čak i 50, da vidimo kako nam je testo. Lepo je naraslo. Koristimo oštro brašno, brašinu. Vadimo jedno testo. Prebacujemo testo u leh. Stavljamo pelat ili pasirani paradajz. Ovdje smo pripremili šunku, jednu vrstu šunkarice, kulen, kačkavalj, šampinjone. Šampinjone samo stavljam na jedan deo
jer jedan deo ukućana ne voli. Vidjet ćete ovako sada stavljam. Vidjet ćete i modalitet, to jest drugu picu koju budem radio na sasvim drugi način, a isto će biti šampinjoni. Ali ne danas. Onda stavljamo čisto da malo začinimo. On je blago ljut. Stavljamo samo par listova. Stavit ćemo samo malo kačkavalja, jer on će ići kasnije, da nam ne izgori, pošto koristimo kućnu griljernu. I ova prva pica ide u zagrejanu rednu. Ovo je prva. Kačkavalj je donet, to jest stavljen malo samo kasnije, kako sam rekao, na pola pečenja, i ovo je prva. Idemo sad da vidimo kako ćemo nafilovati ono drugo. Evo. Ovo je oblika, kačkavalj ide u sam kraj. I upakujem ga u sam ćošak. Filujemo drugu picu. Samo jedan manji deo gljivice. Malo kačkavalja samo. I ovog puta stavit ćemo i mocarane. I ovo je pica na kućenje. Gotova je ova druga. Ovdje imamo polja sa mozzarellom, posle dodat kačkavalj, krckavo, u obudu je sir, kao što smo rekli i kako smo stavljali, i ovo ćemo da probamo. Te dve pice, one dve pice što su mi ostale, to ću ispeći, neću ništa snimati. Vidimo se sljedeći put, pizza broj 2 ili pizza testo broj 2 je gotovo. Pozdravlja vas Dživ Džan Rabac. Ako vam se svideo recept, podelite ga, komentarišite, lajkujte i ko nije se pretplatio na kanal, pretplatite se. Prijatno!